Društvo moderno je u potpunosti prožeto, tako reći, sa ekonomijom. Sve se vrti oko toga kako moderno društvo želi da napreduje, da se bolje živi, sve je podređeno danas ekonomiji i privređivanju. A šta znači za nas u suštini, kakav je naš odnos kao pravoslavaca prema tom pojmu ekonomije, odnosno modernoj ekonomskoj teoriji, šta znači za nas privređivati? Bazično ono što je potreba čoveka jeste da sebi obezbedi one određene stvari koje su mu nasušno potrebe za život. Znači da se prehrani, da ima nešto da se obuče i da može sasvim normalno da funkcioniše. U prethodnim vekovima ljudi su išli na pijace, tako reći, razmenjivali su robu, neko je doneo nešto što je proizveo, možda sir, mleko, drugo je neko imao neki proizvod od drveta ili od nečega drugog i tako ljudi su razmenjivali i uzimali ono što im je potrebno za svakodnevni život, što im je zaista bilo neophodno. Danas, iako se sugeriše, pogotovo na stranim jezicima, da ekonomija znači pijaca, znači da mi tobože nešto razmenjujemo, sugeriše kao da modern čovek kupuje i proizvodi nešto što je zaista nasušno potrebno onom nekom drugom, odnosno tom tržištu. Međutim, u suštini se radi o tome da mi proizvodimo, odnosno i kupujemo suštinski stvari koje nam zaista ne trebaju. Ali zašto mi to činimo? Ekonomska teorija kaže, odnosno određeni ekonomisti kažu da potražnja stvara ponudu. To znači da čovek živi i tako nešto odjedanput izmisli da mu neophodno ovo ili ono i on ode onda na tu pijacu i onda to potraži i pošto on to dovoljno dugo traži, onda se neko seti pa da to ponudi. To bi bilo, znači, neka logika kojom sledi današnja ekonomija. Međutim, ono je u suštini obrnuto. Znači, neko nešto proizvede i da bi ljudi to kupovali i to trošili, on mora da stvori potrebu, lažnu, veštačku potrebu kod tog čoveka da upravo mu taj novi proizvod treba. Što znači da moderna ekonomija se bazira na laži, odnosno na jednoj sugestiji da mu nešto veštački treba što mu u suštini nije neophodno za život. Znači, ekonomija sugeriše nešto što u suštini čoveku ne treba. Znači, čovek troši i koristi resurse prekomerno, a sve zarad profita da bi proizvođači, odnosno oni koji proizvode nešto ili neke usluge daju, da bi oni profitirali. A ceo sistem je baziran na tome da čovek permanentno troši i koristi neke stvari koje mu suštinski nisu važne za život. I onda dolazi do izrabljivanja i samog čoveka kao zaposlenog i svih resursa koje imamo u prirodi. Znači, suštinski čovek iz pravoslavnog ugla je Bog mu je dao sve što mu je neophodno u prirodi i generalno da može da živi, ali njemu to nije dovoljno i tako kažem, moderna ekonomska teorija, odnosno marketinški, čoveku se sugeriše da mu više od toga treba i to je u suštini današnja moderna ekonomija koja je bazirana suštinski na određenoj, da tako kažem, prevari ili lepo upakovanoj laži da mu određene stvari trebaju. Iz pravoslavnog ugla, znači, to je za nas nepotreban materijalizam s kojim se mi opterećujemo. Znači, modern čovek permanentno je u tom grču da mora stalno nešto novo da kupuje, da troši. U suštini je to jedna strast koja nikad ne može da bude zasićena. I čovek kada kupi sebi neki novi predmet, recimo novi mobilni telefon, to zadovoljstvo traje samo neko vreme i onda mu marketinški sugerišu da je sada izašao ponovo novi telefon i tu se ponovo bude kod njega strasti da sada ponovo treba da kupuje, iako je možda prethodni proizvod još itekako ispunjavao njegove potrebe. I šta se dešava? Znači, mi permanentno dalje živimo u toj strasti potrošnje
i to je suština te ekonomije koja je bazirana na tim, gde marketinški udaramo na te najniže porive ljudske strasti koje su onda, znači, izvor te potrošnje i izvor tog funkcionišanja ekonomije. To je jedan aspekt. A drugi aspekt koji se često danas u modernoj ekonomiji koristi je tako reći, pojam konkurentnosti. Znači, svi moraju da rade na svojoj konkurentnosti, da mogu biti konkurentni prema svom nekom suigraču na tržištu, znači firme treba da budu konkurentne sa drugim firmama, države konkurišu sa drugim državama oko investitora i tako dalje, sve do svakog pojedinca koji kao radnik konkuriše sa nekim drugim radnikom oko radnog mesta. Znači, faktički, šta znači konkurentnost u današnje moderno doba? Znači, svi se bori protiv svakoga. Svi protiv sviju, što znači u suštini da je svako borac za sebe i svako gleda svoje lične egoističke interese i ne gleda na drugoga. Znači, iz našeg pravoslavnog ugla, apsolutno protivno volji Božjoj i našem odnosu prema ljudima. Mi imamo u priči o talentima, koja svakako je više dimenzionalna i glavna poruka je te priče o talentima duhovna, ali ima i ta komponenta svakodnevnice, gde je Bog svakome od čoveku dao različite talente i svako je pozvan da sebe razvije onoliko koliko može i da radi na sebi. I to nezavisno od toga kakve talente ima neko drugi pored njega. Znači, da se ne obazirimo na to i da se međusobno ne upoređujemo. A konkurentnost je upravo to, da se ja merim prema drugome. Jedan drugi primer, mi često gledamo, na primer, olimpijske igre ili tako neke druga takmičenja. I kada imamo 10 takmičara koji trče na 100 metara, šta nas interesuje kao gledaoce ili naše društvo? Nas samo interesuje onaj prvi koji je prošao kroz cilj. Samo je on važan. A onih 9 drugi koji su isto protrčali tih 100 metara, isto su stigli na cilj, mi njihova imena ne znamo, niti nas interesuje. Što znači, iako su se i oni trudili, a u suštini mi u životu kako treba da radimo i da se ponašamo? Pa isto kao svi ti 10 trkača na 100 metara, da mi svako od nas trči svoju trku i da ne gledamo da li onaj desno od nas je brži ili onaj levo od nas je sporiji i da se ne upoređujemo, nego da svako trči svoju trku u životu i da se trudi onako koliko može i da se nikako ne upoređuje jedan sa drugim, jer svaki čovek je unikatan i svaki čovek je poseban i neponovljiv. I zato njegov život je unikatan i ne može da se upoređuje sa nikakvim životom nekog drugog čoveka. I zato je konkurentnost apsolutna, protivna svakom hrišćanskom i pravoslavnom poimanju odnosa između ljudi. Mi ne treba da se međusobno takmičemo, nego da stvaramo zajednicu i da zajedno stvaramo, tako reći, uslove takve da se približavamo Bogu i da stvaramo carstvo nebesko već ovde na zemlji. A ovo konkurentnost, znači koja dolazi iz te ekonomskog pogleda na život, je borba svako protiv svakog. Znači, u tom kontekstu i ovo je, da kažem, protivreči pravoslavnom poimanju i zato mi vidimo zašto kada društvo se odvoji od Boga i pređe, apsolutno samo sva merila društvena su ekonomska i sve se vrti oko privređivanja, to društvo duhovno propada. Zato suština, i to su naši preci znali, suština je da prvenstveno naš život bude duhovan, a u drugom, trećem planu da mi privređujemo ono što nama neophodno za život, da preživimo. Tako bi suštinski trebalo da bude naš život. Svakako da se sve danas preokrenulo i prioriteti su drugačiji i zato su ta dva pogleda kolidiraju i nisu u saglasju i ne mogu biti u saglasju, gde je čovek s jedne strane čovek individualac, borac sam za svoje, borac sam protiv sviju, a s druge strane imamo hrišćansko-pravoslavni pojam gde kaže samo smo u zajednici vredni, odnosno u zajednici postojimo, jer Hristos kaže gde su dvojica ili trojica okupljeni
u moje ime, tamo sam i ja. Znači, gde su zajedno u saglasju i gde ne bore se jedan protiv drugog, nek su zajedno, tu je Hristos i tu smo mi Bogu bliži. A vamo, gde smo odvojeni, što kaže ekonomija, borite se svako, laktajte se, tu smo znači odvojeni od Boga i od ljudi i onda dolazi automatski do propadanja, dugoročnog propadanja takvog društva. Cela ekipa Libe Ortodoks i ja lično radujemo se svima vama, našim budućim članovima i nadamo se da ćemo vam uspeti da pomognemo u toj najvažnijoj stvari, da nađete ljubav svog života. Volite pravoslavno.